Ćao Mihajlo, šta ima? Evo ništa. Ništa, došao da popričamo malo o aktivizmu. Da. Kako je išlo to kod tebe? Kako je krenulo? Kako si se zainteresovao? Koji put je bio do tog trenutka kad si postao aktivan u zajednici? S obzirom da se o aktivizmu malo priča kod nas i o mogućnosti da mladi dobiju priliku da kažu nešto što im smeta ili što žele, nekako prvi korak do mog aktivizma je bio kroz istraživačku stanicu Petnica, gde su nam pokazali da zapravo nešto što želimo možemo da ostvarimo. Ideja je da to sve nekako uobličimo kroz naučno gledanje, gde bi zapravo uz smišljanje sopstvenih projekata i slušanje predavanja koje nisu usko vezana za ono što slušamo u školi, dobili mogućnost da prikažemo šta želimo da radimo u životu, čime želimo da se bavimo i na koji način. Ideja je da nakon slušanja određenih predavanja dobijemo mogućnost da uradimo projekat koji smo sami smislili. Što zaista mnogo znači, ako možda ne deluje kao aktivizam, zaista znači zato što po prvi put u životu dobijemo priliku da uradimo nešto što u potpunosti sami želimo, skroz samostalno, uz mogućnost najsavremenijih tehnologija koje u Srbiji postoje. I uz mogućnost da se to kasnije primeni u praksi. Itekako. U lokalnoj zajednici, recimo. Tako da itekako jeste aktivizam, kako bih rekao. A šta su još neki, ajde da kažem, tvoji lični primjeri vezano za aktivnost u lokalnoj zajednici? Imaš još neke? Jedan od projekata sadašnjih mi je Regionalni centar za mlade talente, gde sam član od prošle godine. U principu nešto slično kao Petnica, samo na malo većem naučnom nivou. U principu ponovo je ideja da smišljamo naučne projekte i da radimo na njima, ali sada da se malo odaljimo od nauke, skorašnji projekat mi je bio radosno volontiranje na Novosadskom omladinskom festivalu, gde sam bio zadužen za novi podcast koji je trenutno u izradi, Dobra spika, gde sam pomagao oko tehnike, oko kamera i zaista fenomenalno iskustvo. Si uspio nešto tu da naučiš? Itekako, da, na način na koji može da se uradi podcast, kako to izgleda, ono, behind the scenes, što bi se rekla, i kako zapravo uraditi takav neki poduhvat u gomili ljudi, u grupi, u gužvi, gde je u pitanju festival koji je zaista brojao dosta ljudi, štrand, mesto gde je zaista konstantna buka i zaista je bilo teško izolovati zvuk sagovornika sa kojima pričate dok se u pozadini čuju i deca i ostali ljudi koji su u tom momentu na tom mestu. Znači, u suštini, kroz aktivizam može dosta i da se nauči. Itekako, da. Šta još može da se dobije kroz aktivizam i kako bi ti pozvao tvoje vršnjake i one malo mlađe, one malo starije, da se uključe da budu aktivni u zajednici? Pa kroz aktivizam može da se dobije pre svega mnogo poznanstava, mnogo prijateljstava i mnogo kontakata koji zaista mogu da pomognu u životu. Dosta prijatelja, novih ljudi, ali ono zašto smatram da bi privuklo najviše mlade ljude da se uključe i da budu aktivni u društvu jeste to što dobiju mogućnost da kažu šta im smeta, da kažu šta im treba i da kroz neke sugestije i kroz neki konstruktivan način dobiju mogućnost da to isprave i da to dobiju. Znači, postoji mogućnost da se napravi promena u tom smislu? Itekako, da. Okej. Hvala ti puno, vidimo se. U nekim novim projektima. Naravno.